Dame i gospodo, uvaženi prijatelji, kritikari, javni radnici i moji drugari, veliko mi je zadovoljstvo da ovde u ovoj instituciji možemo da ugostimo jednu takvu uspešnu figuru, jednu takvu uspešnu projekat i 25 godina intenzivnog rada na jednom polju na kojem smo se različitim uspesima, gledajući na slinu naše države, kulture, nacije, toga, išli nekim klecavim korakom i na kojem je bilo sreće, tako glasi moj komplement, da su se svi potrudili upola koliko Mirko Marković i ovaj njegov internet klub iz Njiga. On je na taj način Ljigu dao jedno novo ime. Ako svi da se našalim, dopustit ćete mi, ja sam se ovdje jedan nošalantni domaćin koji se raduje ove stvari, nekako mislim smo svi svoji. Ja sam za pojam Ljiga naučio zbog toga što smo se vraćajući se sa mora svaki godin zaustavljali u Ljigu i na ulazu u Ljig bio jedan restoran u kojem je moj tato koji znači stalno putovao o tome voleo da ruča. Ja sam tu svaki godin i jednogodišnje jeo ovaj veliku bečku šnicu. Sad sam za novu godinu bio u Beču da znate da te bečke na štica koje sam jeo 10 puta u Beču nikad nisu bile bolje nego taj njišnja štica. Malim stvarima čovjek može da postigne velike stvari. U mojoj svesti je Ljig veći i zanimljiviji i bolji nego što bi možda izgledao. A uz pomoć internet kluba Ljig se proširio u virtualnom svetu tako da je postao jedna vrsta bibliotečkog i informatičkog megalopolisa. I to je jedna od onih putanja kojima se može ići i gde se pokazuje da neke vrste lične inicijative, neću sad od ostru da razgajam, ulazi i pojedincu u istoriji, a gde na vrsta lične inicijative ima smisla i svrhe i rezultate. I ona je dala niz dostignuća, ona je obučila ogroman broj ljudi, uključila u jedan proces koji će obeležiti vek koji je pred nama i kamo sreće da su ove prethodne tri decenije bili ispunjene samo digitalizacijom, a ne raznim oblicima devastacije, to sam drugo reč tada. Taj vek što je pred nama, on će biti sav digitalan i sav domenu veštačke inteligencije i kakva je sudbina humanizmu, transhumanizmu, to je ogromna tema za sve nas koji smo humanizmu posvećeni najviše. Moje lično mišljenje je rešenje nikada nije da se branite od budućnosti. Još niko nikad nije zaustavio civilizacijski korak u istoriji čovečanstva. Zastan, dožive pad, kao recimo između Rimske imperije i srednjevekovne zaostalosti. Da li pet vekova. Dešava se. Ali ne možete da zaustavite civilizaciju. Ono što morate da uradite to je da svoje vrednosti prenesete u civilizaciju. U tom smislu reči mi svi koji smo zadrti, ja jesam humanista, treba dakle da humanistički ideali i humanističke vrednosti promovišemo u digitalnom okruženju i digitalnim sredstvima, da se nametnemo u digitalnom svetu koji sam po sebi je zapravo mogućnost, a ne nešto što nas obavezuje, ograničava i sužava napred, što nas proširuje, što nam pruža priliku da krenemo na sve strane. Ova biblioteka je imala tu radost da ovaj lepi internet klub nas u nekom trenutku pohvali, ja to želim da istaknem i ovde, a mi imamo danas veliko zadovoljstvo da ovu lepu i veliku godišnicu ovog internet kluba ugostimo i želim vam jedan prijatan dan i da vas upozorim, ja ću još jednom uzeti reč da ovu doću još pohvalim, onda ću potrošiti sve svoje pohvale, ne samo za danas, ne samo za ovu nedelju, nego koji me znaju, mislit će naredno tri meseca nikad nikog jako više pohvaliti, neće to sam da re. Hvala vam što ste došli. Poštovani prijatelji, mi smo ovde sve naši, sve moji do mojega, i ono što je jako važno, to je da se zahvalimo vama što ste došli. Da se zahvalimo Saši na lepim rečima i da kažem da svi koji budu imali reč, su dobili lesnicu koju treba da dostignu, da nas hvale. Ništa ružno da se nije čuo. I verovatno, to ne bih rekao da ovde na stepenicama nisam čuo jednu konstataciju na koju odmah moram da odgovorim. Kaže, kako slave 25 godina, kad se ja sećam, kad se ono, kako sam se sećam? Pomenuti je ovde staro rimsko carstvo, antika, a verovali i ne, i u starom Egiptu, i do skoro u Južnoj Koreji, do pre 9 godina, su se godine merile od časa začeća, od tih 9 meseci razlike, kako je to 25 godina. I, nažalost, jedan tužan povod je bio inicijator ovog okupljenja,
Vjerojatno ste čuli za Rambuje, tamo se nešto dešavalo, u jednoj maloj prostoriji. Iza recepcije tadašnjeg hotela u Ljigu, krišom se okupila jedna grupa ljudi, od kojih je velika većina ovde. Bili su to Milinko Simić, Saša Simić, Ljuba Vujić, Dragan Gajić, Dragan Savić, Mirko Marković i odsutni Zoran Tarasijević i, nažalost, minuli Branko Santić. To su ljudi koji su okupili, koji su želi nešto da urade. Prošlo je vreme, mnogo muka, maltretiranja, izjava u policiji šta je to internet, da li to služi možda za dopisivanje sa inostranstva pa da se ne vidi šta je. I da li može da se udari marka? Mi smo se postavili da imamo marku srpskog pitekarstva i internet kluba ovde. I to je u stvari bio uspon mnogih naših pojedinačnih karijera. Ali tad smo se dogovorili da nešto uradimo i uradili smo. Ovo se vidi šta je. Ali mi imamo tu jednu srećnu okolnost da imamo dokaze. Ona prva slika levo, to je slika tog okupljenja. Znači, to je foto natalis. Kako smo nastali. I ako pogledate dalje, našu istoriju vam ja neću pričati, jer na internetu, na sajtu internet.org.rs i sada celoj familiji internet.edu.rs, internet.crs, odnosno, jer tu Voja Rodić jeste, internet.org.srb, internet.org.srb i internet.pr.srb. Znači, postojimo i sarađujemo sa celim svetom preko tog interneta. Taj internet je napravio čudo i promenio je i mnoge naše živote, promenio je i mnoge stvari koje su u malim sredinama sad postale velike, ali nije uspio da promeni naš duh. I ono što je dobro, i nažalost ono što je loše. I to se sve više vidi. Naravno, ja sam dovrtim ovde neću, nego kad dodate pogledajte, vidjet ćete svašta, mnogi se iznenaditi, čak i nekih svojih slika kad su bili malo drugačiji. I, ovdje da kažemo, ovdje su i oni koji su nam mnogo pomagali. Oni koji su sa internet klubom tražili budućnost. Mi ćemo njima da se zahvalimo, naravno. Kao što sve nama da zahvalimo. Hoćemo i da kažemo i neke ljude koji su ovdje, ja moram da kažem, jedna veoma važna stvar za internet je marketing. Ovde je jedan čovjek koji se od početka podržao, da li se Buja seća ovoga šta je? Kada niko nije verovao u nas, on nam je na častnu reč pravio ID kartice kada niko nije nosio, i to sa šajkaču, neki to danas uzimaju za svoju stranku čak kao znak, pa je plakate, pa nam je pomagao, pa malo spadale, jer tako bilo ovde. Mi smo napravili i sad novi, i mnogi znani i neznani koji su na svoj način dali doprinos, pa hteli to ili ne. Nažalost, neki su se zbog interneta i razbolili, i to ima veoma teške posljedice na njihovu psihu. Ja se osjećam sa njima u punom kapacitetu, ali možda će i jednog dana se naći lek i za to. Naravno, za one koji znaju šta su računari, moraju da znaju otkud ta čudna veza sa bibliotekom. Ideju o računarima je počeo jedan poznati matematičar, Norman Janš, verovatno ste čuli za njega, koji je se bavio matematikom, svi mi jednog dana je napravio nešto što se zove osnov pisanja. I to je bilo s onim karticama puno, ono pa sve trčilo sve, ali je izabrao jedan pojam kako će sve da se klasifikuje. I to je stavljeno u folder, znate šta su folderi? Kada otvorite računar. A znate šta su folderi u bibliotekama? Ormani sa kataloškim listićima. I otud veza, nisu po UDK, ću oni koji se bavaju time, ali otud veza koja je na neki način i tako trajno vezuje biblioteke. Naravno, da sad ne zaboravimo nešto što je možda i tekako lepo, i pomenuto se ovde pre dalje priče priznanja. Internet klub je od početka želeo da sve one koji nam na neki način pomogu, a nisu stalno sa nama da ih ne vidimo, da ih kažemo da ih obeležimo, da ih žigošimo, to ne prije, ali da kažemo da su naši, pa nek se zna, pa nek se oni odriču posle, ali nama naške, vama vaške. I tako smo počeli sa patrijetama.
Mi smo sa nekima koji su predstavnici ovde počeli da sarađujemo još preko što su oni postojali. Recimo, NIC i RNIC. Ali, ja ću da pomenem imena ljudi koji su dobili te naše neke zahvalnosti, koje su bile vrlo specifične. U početku je to bio kilogram kajmaka. Onda, kad smo išli u, kako se to kaže, usaglašavanje ili sa evropskim vrednostima, taj kilogram kajmaka je postao 700 grama kajmaka. Onda je došlo do 10-10 grama, onda smo stavili, onda smo rešili da idemo na neki drugi način i to su dobili do sada Božidar Radenković. Ja ne znam da li znate ko je, ali zapamtite teme, kao što sam sad rekao Norman Janoš, profesor koji se bavio time, koji u stvari napravio osnov onoga što se zove struktura našeg interneta, evo. Mira Tasić, znate ko je? Voja Rodić, evo ga ovde. Zatim, Dragan Ćosić, ja ne znam da li znate ko je to. To je jedna autor emisije koja se šeta po svim televizijima na svetu od trećeg kanala, ali ako kažem Paul Rotter, onda znate ko je, da? Vjerovatno. I sada dolazimo do nečega što je pomenuto ovde, Unijska biblioteka Svetislav Marković, zatim Darko Mirković, i to je isto jako važno. Ko je Darko Mirković? Nekada kad je internet klub počeo da radi, pa pošto smo imali tu nesreću da smo ispitivali ljude u policijskoj stanici, šta je to internet, čemu on služi, e onda kad smo došli neke promene, onda smo išli baš u tu stanicu. I tu smo otvorili našu školu za računare, i jedan od prvih polaznika je bio taj Darko Mirković, koji je tu naučio da radi na računarima, a danas je postao alfa i omega online obuke u biznisu. U toj istoj kancelariji su dolazili i deca da gledaju, jedna mala buckica, slatkica, koja je tu dolazila i gledala posle škole šta se dešava. Ta buckica, slatkica je danas samo slatkica, evo je ovde, to je Narka Dančić, koja je po Americi, jedan fakultet, drugi fakultet, koja se uvek kada vraća i koja uvek nam pomaže. I u stvari to je i osnov te naše priče, koja se nama od početka ono stepala do kraja. Ja mogu da kažem da je oni koji su došli na neki način u njih, su zadužili digitalizacijom te njih možda više nego drugi. Ovde prišli Adam Sofronijević, je digitalizovao stari njih. I vi ste jedino mogli da nađete u ljigu po datum da kad je šta bilo, ko je bio, kako bilo, odeš na sajt i nađeš. Pa kaže, kako tamo nema ništa? Pa baš zato. Postoje ljudi i postoji ta priča koja sve umrežava. Naravno, vi ste čuli da ima ono partizani, četnici. Nama blizu i Ravna Gora, blizu i Bela crkva i Robanja, sve. I ima nešto što je jako bitno, a to su spomenice. Mi uručujemo spomenice. Ko je bio sa nama od početka, mi to ne zaboravljamo. I ja vas sad volim prvi put da njih tih ima prozor iz ovdje kući. Pozivamo prvog dobitnika naše spomenice koji je ovdje, to je starac Foča od 100. ljeta, Rato Čolaković. On je imao hrabrosti da 99. godine autobusom koji se raspada, koji nam je obezbedila drugi nosilac te spomenice, Radmila Dulatović, odemo u Ljuboviju, predstavnika Ljubovije, i da napravimo prvi seminar gde su bili kreveti na sprat, gde mnogi nisu smeli da dođu, a onda su sa nama i neki ljudi koji su imali hrabrosti za to, i oni će dobiti danas spomenicu ovde, svako na svoj način, a ja ću reći i zašto, nemojte ih grditi zbog toga. Naravno, to su sećanja koje su male, ali to su jedine stvari koje su materijalne opipljive. Mogu se dodirati. Postoje i plakete, postoje i kajmaci, postoje i rakije, ali ono što je u vama, to je ta veza i to su ti networking mreže. To je umrežavanje koje mi vjerovatno je ispunilo srce radošću. Znate, ja sam stojim pa vidim koliko nas ima. Pa mnogo smo jaki. Mnogo smo jaki i neka crknu svi naši duška. Naravno, to je taj deo, sada je nekaj samo par glavnih projekata koje je internet klub uradio. Ako zavolim 5, 10, 15, 25, 30, izvinite, ali ovo su oni koji se ističu. Internet klub je ovih 25 godina ušao u jednu organizaciju Teledom, Telehas, koja je u Srbiji, odnosno tada u Jugoslaviji, bila veoma ambiciozno zamišljena, koja se proširila po malim sredinama i čija je ideja ostala, nažalost, samo u Ljigu.
To je bio veliki projekat od milion i nešto dolara, ali shvatili smo tada i u našim životima da onaj ko je radio pre i ko je postojao, on će, ako to primi, nastaviti da ne radi, ako samo se zbog toga nastaje sudbine tako. Meni jako žao, ovdje treba da se nama bude i direktor terenog projekta u gospodin Nikša Ber, koji je pošao, nažalost, zbog visokog šećera, nije vidio i nisu ga deca pustila da prođe ovdje, da bi to trebalo se zapamti ime, jer evo, Sinić ga je doveo, a mi smo čudno se predili. Zatim, NVO Resurs Centar, nevladni Resurs Centar u Srbiji, koji je bio očajan, jer je glavni elektronski nije bio u Valjevu gde je počeo, nego u Ljigu. Pa zašto u Ljigu? Pa zato u Ljigu. I u stvari, mi smo tada ušli u tu retrogradnu priču gde smo spojili 18 malih sredina i uradili nešto što je za nas verovatno bilo jako važno. Imali smo volontere iz sveta. Volontere iz sveta i to iz Australije. U spomenu toga vi ćete ovdje i da dobite na poklon knjigu koja je poklonila Australijska ambasada, ali ti volonteri iz sveta su došli u Ljig i ja sam mislio da nas zafrkavaju kad su došli u kancelariju i pitali je mogu tu da rade. Isto gledaj da li je to možda neka skrivena kamera. Malo je falo da se neki i okuga sa njima ovde. I oni su se vratili u Australiju, oni su jako puno uradili ovde. Jednostavno, ta priča volontera iz lokalne zajednice je nama dala mnogo snage, ali i, nažalost, veliki odliv ljudi iz naše sredine, znači sad ne samo Ljige, Ljige, mesto gde je on procijenan po pečatu i po registraciji, u stvari, ja ću reći, selo se zove ispred Ivanjice Bukovica. Radović. Dečak je, to je bilo otvoren je klub 6. aprila 2000. godine i kasnilo se jer je čistačica zaboravila ključ. Svi su došli da vide, pa kaže, kako pa, pa bila sam u prilikama, pa što, pa tamo bila ona, satelit, pa dok se došlo, pa kaže, kako ti ideš, kaže, raketom u 17:30 iz Požege. Mi smo se smeli, ali smo čekali da ta raketa u 17:30 dođe, tamo i da se to otvori. Taj dečak Radović je sada zamenik generalnog direktora svetske kompanije za proizvodnju digitalnih igrica u San Francisco. Naš prvi sekretar, Đurđić Bilj, Jučikava. Drugi, Arštar su svi oni na neki način ovde. E sad, to je prilika da male sredine vide u čemu je njihova snaga. U zajedničkom radu. Naravno, kaže, šta oni tamo za drugu nagradu State Department za najbolji mrežni projekat je dobio internet klub iz Ljiga za umrežavanje SAN. Sećate šta je to SAN? Srbija i Montenegro, mi smo se nekad zvali i tako, američki kutak. Prvi su bili projekat koji je koštao 17.000 dolara nedeljno. Mi smo ukupno koštali 3.000 dolara godišnje. Prema tome, ima i tih prodora ili SMS. SMS, nabavka krompira putem SMS-a. Dobili smo nagradu u Vašingtonu, vlada, je tako? Drugu nagradu, ali pazite, tu su nagrade. Nemojte mi zameriti, ja moram iza biblioteke da kažem nešto, ovo je anegdota, ćete me shvatiti. Meni je jako žao što je to onaj drugi deo našeg grada i neke loše stvari nestaju. Jedna od biblioteka iz mreže našeg okruženja, koji je u stvari naš projekat koji još uvijek živi 25 godina, su napravili jedan sajt koji je povezao biblioteke, matičnu biblioteku sa bibliotekama kojima je domicilne i seoske biblioteke. Taj projekat se zvao AgroLib. I on je dobio nagradu u Nabaliju, u Las Vegasu, u Beču i još jednu, mislim da je u Amsterdam, ne, u Briselu. I sada, ko to zna, ko to ne zna, imao sam priliku da budem u Cape Townu, Južna Afrika. I sad upoznajem sa zamenica, mi smo rani zamenika ministra, ne znam se. Žena oko koja, ima zlata, oko koja knjiga. I sad, yes, hello, hello. Srbija, se malo mene gleda ovako, ja sad, kao svaki
A Srbije su, kao se, Afrika, Tito, ono. Ja šta ću drugo. U Cape Townu je bio fudbalski šampionat i Srbija je igrala baš na tom stadionu. Kaže, soccer, ono, polo, ono, šta je polo. I onda zadnji adut koji svi danas pomoću, Đoković. I onda tako mi čutimo, gledamo se. I onda kaže, jedan se, Agrolib. I vidite, tad smo mi shvatili u čemu je moć toga što mi radimo i zašto je to tako važno. Naravno, ste čuli za Eiffelov tore, a Skol Centar Paris, to je viši fakultet, je imao praksu svojih studenta gde? U internet klubu. Bilo je posao za Srbiju. Oni su došli tamo kod nas, bili 9 dana i dvoje otišlo kući plakajući. Bilo mi je teško svi igli fabrike koje ne rade. Nisu mogli rešiti problem. Zatim, nešto što je učinilo veoma važno za naš razvoj i pravce kako idemo, mi smo se razvijali i svaki deo naše organizacije imao priliku da se razvije sam. Naš najveći viralni marketing je postignut prilikom jedne kosebe na Rajcu, kada smo mi uradili plakat, a ovde prišli Vlada Ivanović, imao jedini hrabrosti da sedne onaj avion sa dva krila koji se raspadao i tada nisu bili dronovi da iz vazduha snimi kosebu na Rajcu. To je bilo neke smešne pare vlade, tako, u divcima, ali niko nije smeo da sedne. On je seo i snimio, ali nisu imali uslov da na krilima ispod na njemu piše internet.org, ju, tada je bilo ju, i internet klub. I to je bilo divno. Posle 15 dana mene svi zovu telefonom, pa kako je bilo, pa jeste preživjeli, pa šta je bilo? Šta je bilo? Taj avion se srušio negde u Pričeviću, kada je prašio kukuruz. I televizija dolazi s njima, ono kriva, na njima piše internet klub. Stvari, shvatili smo moć viralnog marketinga. I još jedan, je letno bila Rajačka lisica, tako? Prvu najavu Rajačke lisice smo napravili tako što smo uradili baner da se razvijamo na internetu u Blicu i na baneru je pisalo 2000 naoruženih ljudi se okupilo podno Ravne Gore. Ništa više. Zvali su nas iz Blica da mole da skinemo, zvali su nam džabe sve, samo da to ne bude. Stvari, tad smo da shvatili moć marketinga i tu smo krenuli malo dalje. Mi ćemo sad hvaliti i knjigama, ali ja moram da zavolim Dragana Stajića koji je autor tog projekta. Koji je bio tiraž hortikulturnik u Blicu? Kolorni? No, znam no. Je li 70 ili 80.000? 80.000. Naša prva knjiga imala 80.000 tiraža. To su traktori vukli da dođe do naroda, korti kultura, ali danas, ako pogledate ovde, znaš što sam rekao, turizam, srpski booking, a naš sajt CLS, koji su osnovali, koji u potpunosti radi sad, koji je napravio razvoj cijele jedne oblasti. Garden. E, tu je problem što Garden nije samo u našim uslovima, njega znaju svi. Najlepša stvar koju sam danas radio živo je, kada dvoje od prisutnih je došla do Dragana Sajića, kaže, ja znam sa interneta, gleda vaš podcast. E, to je želje da jednostavno, da pored mreža biblioteka ide i ovde, a pokušavali smo sve. Ja sam posebno zahvalan jednom prijatelju koji se ovog početka podržavao, otac Vladimir Zamahajev, koji je verovatno i poznat po sajtu Hram Svetog Georgija u Bežaniji, i sa kojim smo radili čak jedan projekat Pomenik. Prema tome, sve oblasti koje su nam dostupne, mi smo želi da na neki način saznamo, unapredimo i da vidimo gde se mi to nalazi. Naravno, sad bi to moglo da od sutra, ja ne znam sutra, pošto je veoma vreme ograničeno, ali vreme i da se zahvalim i korektni preslik i zamolio da pođemo sa tim zahvaljivanjem. Ja da se ljubim, da, kijavica ono sve, i da bi akademski nivo bio viši. Znate, ja sad hvalim, doktor, profesor, doktor, profesor, doktor. Ja sam običan, ja onda nemam pravo, ali se zato oni rada znaju. I verovatno neko ko je kao pojedinac od 2003. godine, kad smo radili još u Ljigu, samo seminar je to prepoznao, i u kontinuitetu nas podržavao, je po imenu
Dejan Masliković. Ja ga molim da primi ovo i da se sviđa. Tako da sad možda slikaš. Naravno, postoji još jedna stvar koja je za nas jako važna i nemojte nam to zameriti. Mi insistiramo na formalnom obrazovanju. Bukvalno na formalnom obrazovanju. I naša saradnja je od početka, kad su biblioteke u pitanju bila sa Katedrom za bibliotekarstvo Teološkog fakulteta u Beogradu. Mi smo radili sa najvećim projekata sa Univerzitetskom bibliotekom za Nebojša Marković, ali i sa onom u Kragujevcu, ali i sa onom u Nišu. I onda u ovom drugom delu, kad smo išli da prošle godine je bilo potrebno da bude neko ko je tu bukvalno kao ime i koji na nekada stoji iz ovih naših knjiga, koji stoji iz naših seminara, je Pedagoški fakultet u Somboru. Ja molim Bocu Rudić, hvala, vidite, Žika sledeći put stane tamo da se vidi ovo, znači šta je marketing. Ali sada, da nema onih sa kojima se razumije, koji vi, dajte paketu nekom kome dajete pare, tata ima nekako. Ima, jer kada niko nije hteo da nas primi, jedan stariji čovjek, Miljan prezime, Miljan Vasić, je rekao, koliko imate pare? Ajde, dođite vi kod nas. Kaže, Ormira, kaže, samo vi dođite. Privredno društvo Vrujci, deo Gornja Toplica. Mada ja sam iz Donje Toplice, ali Gornja Toplica ili Banja Vrujci. Inače, čovjek se nastavio ono što je Miljan Toplica. I sad, ono što sam pomenuo ovde, neko sa kime smo počeli da se radimo pre nego što je on počeo da postoji. Prednatalna se radi. A sad zaista, koliko ima direktora biblioteka ovde? Jao, kaže članarina, jao, opet članarina. Mi plaćamo članarinu, da bi bili neki. I znači kada dajete plaketu nekom kod koga plaćate članarinu, ali ko razume da to što vi radite na istom putu, koji nas podržao kad god može i koliko može, ali koji je jako važan za ovu našu priču. To je registar nacionalnih internet domena Srbije, RNIC. Da, Žiko, odavde ćeš nas. Ej, sad ovako, ajmo da. Zašto je to bitno? To je ono RS, odnosno Srb i Srb. E, tako da, naravno, to je taj deo priče koji je tu važan, ali kad sam pomenuo prvog dobitnika spomenice, on nije imao sreće, neko je dobio kajmak. U stvari ti si dobio kajmak kao honorar za Dragišu Vasića. On je dobio papir, ali sad smo prešli na materijale. I neko ko je od početka bio sam neko je verovao u nas, kada niko nije verovao. Niko nije verovao. Je doktor profesor Aleksandra Vraneš, koja je najbolji profesor, najbolja mama, najbolji savjet pravi na svijetu. Ja ne ljubim. Mora da me poljubi, ja još pamtim zlatno pero kad je dala ona početku. Pa, ovo napredujemo. On je personifikacija i naravno internet klub, personifikacija za sve nas u saradnji i biblioteka i bibliotekara. I u to ime mu hvala. Hvala vam, koleginice, i sve najbolje. Naravno, neko ko je, taj isti prvi put, ovo je rodna ravnopravnost. Bila se nama i opet moram da dam malu priču. Na otvaranju našeg prvog skupa, jedan jako drag čovjek, jedan čovjek nije mogao da dođe, je bio direktor Narodne biblioteke Srbije, imao je obavezu neku i rekao je, Mirko, izvini, ne nešto da radi. Naš je neko ko će doći, voli da drži besede. Ali avaj, tog dana su njemu ukrali auto. Direktor biblioteke Matice Srpske, akademik danas Miro Vuksanović. A mi smo njega molili da kad dolazi da nam dovede jednog predavača i predsednika društva bibliotekara Srbije tada. I on ih je doveo. Ali avaj, čime? Ja se čuli šta je to pick up.
Ima samo prva dva sedišta, a nazad ima kutije i gajbice. Naravno, akademik mora na sedištu. A na gajbicama i na kutijama su sedeli predsednik društva bibliotekara i ovde prisutni Željko Vučković. Što je u stvari samo drugo u taj dolazak. Ali došlo, mi smo ipak iz poštovanja prema njemu obezbedili da spava na gornjem spratu. Kreveti su kreveti bili na spratu. On se mnogo radovao o tome, ali avaj, Miro Vuksanović je žurio nazad, jer čak i ručak nije dobio. Ako nisi ručak dobio, dobit ćeš spomenicu, jer od tada je stanova sa nama. Dozvolite samo par reči, najpre se zahvalim i da kažem da znam za dvojicu ljudi, vrlo neobičnih, koji su uspešno spojili internet i biblioteki. Jedan se zove Bill Gates, a drugi se zove Mirko Marković. Samo što je u ovom našem slučaju to internet sa dušom. Hvala. Kako sam nas razočaran? I Bill Gates je član internet kluba. Internet klub je 8 godina bio zvanični partner projekta Global Libraries, Future Built in Melinda Gates fundacija. Drugi su to radili, slikali se, ali smo mi bili ti koji su dali. Tako da, Bill Gates još nije zaslužio spomenicu. Sad moram da kažem zašto. On se razveo, ali se razveo od žene Melinde, koja je bibliotekarka iz Sijetla. Mi iz poštovanja prema našoj kolegici, to odložimo to tako. Naravno, ja sam pomenuo ovde i da ono lete avioni, štuke, i onaj koji je bio hrabar da bude u avionu pre nego što padne, koji je onda od te impresije napravio jednu celu imperiju, je Vladimir Ivanović. Zato ja zaslužio i nešto lepo da mu da. I naravno sad da bi bili dosledni, neko ko je u svim svojim fazama verovao u nas. Neko ko je čak i u onom delu koji se zove nauka, u praksi uradio ono što mi radimo, je dr. Adam Sofronijević. Mi ga nećemo tako lako pustiti iz naših zagrada. I sad, naravno, za kraj smo ostavili ono što je na mene veliku impresiju ostavilo. Pre tih 25 godina išli, kada mi je pukao jastuk na autobusu, neko ko je tad bio na početku svoje digitalne karijere u digitalnosti, koji jako loše govorio srpske, je došao do toga da na posljednjem našem okupljenju, u istom autobusu, sam sam malo novijem, na kojem je pisao internet klub, brendiran. To slika i da na neki način nam čak i peva. Marina Lazović. Direktor biblioteke u Smederevu, ali informatičar i erudita u duši. Njoj ću ja da dam, a ti će se slikaš. Kontinuitet i istrajnost u korišćenju društvenih mreža naše sve. A to je internet klub, a to je Mirko Marković, a ja dobro govorim srpski. Odlično! E sad, jedan praktičan deo, ja vas molim da svi koji imaju mobilne telefone i fotoaparate ih izvade i podignu. Molim vas, ovo je jako važno. Ovo je jako važno. Čast kod nas. I da slikaju sad ovo. Jer taj koji to treba da radi će se sad razbuniti. Neko koji je od početka, a s nama i kao donator, i kao sponsor, i kao prijatelj, je Živorad Kuzmanović. Slikajte ga da vidimo kako on dobija nagradu. Okreni se tamo, Živorad. Hvala. Njega nije teško izbuniti, ali naravno.
Čovjek te dneo koji je bio na neki način radno i sad, pred krajem, mi bi trebali da ima ovdje neku šetnu, slajcovinu, evo sve. To ćete vidjeti sami kada dođete. Ali ja ću vam reći nešto što je jako važno u našem danjem radu, u svim oblastima koji je. To su uzalud digitalno pismenjivati. Ko su to? To su oni koji koriste digitalne alate za rasprodaje, kupovinu karata, za dopisivanje, za vođenje ljubavi, pa i uzalud. Znači, to je nešto što je jako opasno i molim vas, svako u svom segmentu nek se čuva to. Najbolji način kako smo mi odbrali da čuvamo, to su pisci i autori, to su knjige. Ja ću vam pokazati da smo mi počeli sa knjigama. Prva knjiga je Biblioteka Futura, autor je držav u ruci. Druga je knjiga Turistički internet grafikom Zorana Tanasijevića. I ja da ću vam pišiti o knjigama, ali to je veza sa knjiženicima i sa pisicima. Ovo doživlje Aleksandra Jerkova veza za Vijen fazu knjige i tibetske šnicle imala svoj deo u nagrađenu romanu Emira Kusturice, je li tako sada, koji isto priča o njih, ima svoj deo i u radu ministra Savića, koga su u jednoj ugostiteljskom objektu, u njigu koji se sada zvao Zvono da, izabrali svi da dođe, kada nije bilo benzina, on je došao za 2 litra, za 20 litra nafte da drži u pizzeriji Zvono da svoju besedu. Ja sam pitao, pa zašto? Ma neka dođe sad. Zašto? Pa da ga bijemo, manu. On je pisao o gibanici u hotelu u njivu Ružbu. Ali ima neko ko je došao tada i koji je napunio tu salu i od tada je počela šanderski veza. Posle ministra Savića nam je bio gost, Radovan Beli Marković. Radovan Beli Marković koji je otprilike 6 naših skupova otvorio i koji je dolazio uvijek da nam da podršku kada drugi nisu hteli. Ta podrška je možda tada bila jako važna, jer je tada bio direktor marketinga mlekare u Lajkovcu, posle došli se jasnika pituju kada će premiju. Ali, kako se on odnosio prema internet klubu, da je on ostavio nešto u svojoj zaostalosti. A ima li neko pozvaniji da o tome nešto kaže ili da pročita, nego osim ako ima 2 doktorata na Radovanu Belu Markoviću. Slađe Ivicu. Mirko, čestitam još jednom na ovom divnom jubileju. To bi Radovan svakako učinio bolje od mene, ali evo kao da je... Odlični bibliotekarski skupe, veoma poštovane koleginice i kolege, dame i gospodo. Molim vas da najpre uzmete na znanje veliku našu blagodarnost zbog ukazane časti, koja je i drugima s dosta dobrih razloga mogla pripasti, da se prigodnim ovim slovom oglasim. Konstantin, apostol slovenski u 9. veku, ovako kazuje. Uostalom, svoju priču da iznesem, mnogo uma, malo reči kazujući, jer nagi su svi bez knjiga narodi. Ovome se gotovo ništa ne može dometnuti, osim što bismo obzirno izneli lični osjećaj kako bez knjiga ne samo što rano pada mrak, nego ni svitanje nije pravo razdanjenje, s tim što je zakletog nečitaoca svaki pogled u ponor kanda upravlja. A obeskiženi čovek je, kako god uzeli, samom sebi okrenuo leđa. Evo, kako se u svakoj knjizi što god lepote nahodi, kao i trinka o čoveku gole istine, sigurni smo otuda da ne grešimo, izričući i ovu pomalo vapaj rečenicu. Lepote i istine nikad dosta. A knjigama svako sebi, merom sobstvenog proznačenja i razbora, neka pomogne kako u stvarima duše, tako i u pogledu množavanja stajnih tačaka za sobstvene na oba sveta vidike.
U ostalom, šta je jednog čitaoca život ako nije nebrojima mnozina prećutanih saveza i razdirućih nesaglasja sa junacima pročitanih knjiga, o lepom knjižestvu ako je govor, a kad se čovek među tuštinom ukoričenih svetova nađe, osjećaj je kao da se između svih predela uma i zaumlja odjednom našao, uz ushitno mogućstvo da sa svim mrtvima i živima zajedno bude u veću, čemu valjda sekunduje i ovog instruktivnog skupa aleksandrijski duh, pod uslovom da smo tačno razumeli o virtuelnoj bibliotečkoj mreži sam temat. Čitanje će dakle, sve dok se na ovom svetu ne ugasi i poslednja lampa. To je jasno zbog čega smo se toliko opredelili za knjige i za biblioteke i neko ko je proslavio značaj bistvene članu biblioteke je Radovan III. Koji govori član biblioteke, ili tako? Ali on je pričao i o jednoj osobi koja je jako važna u toj da predstavi, to je George koji je bio najveći bludnik grada Chicaga. Otud nam dolazi i poziv iz Chicaga. Good. Okay, good afternoon. My name is Andrea Telly. I'm the Assistant Commissioner of Neighborhood Services for the Chicago Public Library. Hello, League. So nice to be talking to you today. I want to talk to you for a moment about how important ALA is, or associations like ALA, which is the American Libraries Association. It is a group that comes together and provides training for librarians, big meetings for librarians, and it's very, very important for a profession like ours to talk to our colleagues, to learn best practices, to educate ourselves, to provide a professional development to new librarians and those who are interested in coming into the profession. And it's just a wonderful advocacy group that will provide support and provides us with support. And it's just a wonderful group to belong to. Thank you. Tako je to iz Chicaga i nismo upravo ovo što je Andrea kazala, ona je sad direktor, tad nije bila, i za nas jako važno i mi tako nastavimo da radimo. I pominjao sam knjige, vi ćete dobiti sad i knjige na poklon neke, članice mreže dobijaju, znači, nove knjige, a mi ćemo reći da mi i podržavamo knjige. Ovdje imamo članice hortikulturnih biblioteka, knjiga koja ima svoj nastavak je podržana i vidite da nije sve hladno, ima nešto i toplo, ima nešto i u cveću, cvetu posliju. Ali nismo nastavili ove godine uz pomoć pedagoškog fakulteta u Somboru da uradimo nešto što je jako važno, to su te knjige o kojima je Radovan Beli Marković pričao, da ovo digitalno, da ovo što je nova biblioteka, da ovo što je digitalni alat, da put ka digitalnoj biblioteci sačuvamo u knjigama. I naravno, jedan mali internet klub, jedan veliki fakultet, su napravili ediciju koja čini celinu u ovoj priči. Pošto naravno, kažu, u ludoj kući najluđe je predsedavajući, dva autora koje sede ispred vas, Adam Sofronijević i Mirko Marković, su poslednji da završili svoj posao, ali je knjiga debela. I dočekali su da pred vama skromno predstave šta je to napisano. Ali ima li ko bolje da to kaže nego Saša Jerko? To je da vas dotučem. To sam nešto sam čuo. Neću ti si ovo uzbržen, jako meni to lako ide da govorim između 65 i 95 minuta kada god da sam. Ja sam imao to zadovoljstvo da budem recenzent ove knjige od trenutka kad je ona počela i kad je nastajala. A ova biblioteka u kojoj se nalazimo ima tu zadovoljstvo da bude jedna od glavnih junaka ove knjige. Sad ja ne bih hvaleći biblioteku, indirektno hvalio sebe, mada ja to imam vrlo male organizacijalne, tehničke i humanističke zasluge, a zasluge ima Adam Sofronijević u potpunosti i nekoliko naših divnih kolega koji su nam ovdje pomagali i radili i još jedna šarmantna dama koja nas je podržavala, koju sam vidio malo kroz zadnje redanje. Ono što treba istaći je već da se ne bih ponavljao,
ovdje imate jedan veoma jasan, izuzetno sadržajan pregled svjetskih događaja i naših slučaja. U odnosu, korelaciji, ja sam ih mogao da citiram Manuela de Landru, to sam posljedna dva dana jasno vjerao za sebe, jednog neobičnog filozofa koji se bavi različitim disciplinama, o tome kako da po percepciju našu organizuju na korelac ili mozak, pa neću predstavim teoriju, ali dakle, u toj vrsti korelacije je sve rečeno i o svetu i o nama. I tamo gdje sam svet zaletao i gdje mi nismo sustizali i tamo gdje mi imamo svoje resurse koje nismo sve to mogli da postavimo. Dakle, ovdje imate jedan detaljan pregled koji daje sliku toga kako se organizuje digitalna biblioteka, što ona jeste. To je na prvih 60 stranica, to je sam ja dobro pamtio, sa izuzetno akribičnim referencama, od kojih ja 25% ne znam, tako da imam nešto na sud, ali ukoliko akribične, dakle sam uporedio neke svoje beleške, jer sam ovih 10 godina morao da učim svašta i da istražujem video, dakle zapravo koliko ovo je široko poznavanje koje Adam Safranijević ima u suštini ovog oblasti i svešta. Malo pre sam htio da se napravim mapu pa da kažem da od pet ljudi koji su važni za digitalizaciju u Srbiji, ovdje ih ima, hoću da brojim i ovih pet. Ja ne nije znači samo pet, ima još bar pet negdje drugde, ali pet i među tih pet, to je čovjek koji se ističe u svakom pogledu, imao sam čast i zadovoljstvo ovih 10 godina da zajedno sa njim pokušavam da promovišem digitalni svet, digitalizaciju i savremeno bibliotekarstvo o njegovim najboljim izrazima. Još malo, pa da se javim Aleksandri, da je ovako kao, mi smo ispisnici, drugari i ceo život smo podelili i ona mi poklonila svog sina, nisam mogao veći poklon da dobijem u životu, koji je od pre nekoliko dana vanredni profesor srpske književnosti 12. veka. Šta da znači, samo što se ljudi smo rodili, ja nekad mislim da sam nekom metem psihozom to dete ja stvorio. Dakle, ovo divno imam dva pirša. Ja sam samo sam ne i dakle, da se upišem kod Aleksandra da mi je dao ovako jedan master iz Vice za ovih 10 godina, toliko sam manje više ovaj naučio. U tih 10 godina učio sam dakle, od prijatelja koji su mi pomagali i vodili mi u tome, učio sam dakle, od kolega i saradnika koji se ima šta naučiti i od ovog ovde, a neću da kažem pravi tribut svi dodajte za njega koji ovdje štima, a koji je takođe sin mog mentora, mog profesora, dakle i čoveka koji me zadužio, vršnjaka mog oca, dakle sam uvek u njemu vidio neku, to tatu, da tako kažem. Tako smo da je malo prizračali u 44 godine, se nas dvojice znamo i nas dvojice zajedno borimo i opiremo raznim stvarima. I 44 godine ovdje slušamo duhovitosti ovoga Šereta i Mangupa koji je pritom i pisac, što nije napomenuo danas, ali ja nešto mu to opustim, dakle on je pisac. I to duhovit pisac i pisac kratkih beležaka, dosetki, dramskih tekstova, jedne, ne znam ni kako da je književno karakterično story o bibliotekarstvu, koje nam je ovdje dao na preostalih 60 stranica jedan pregled događaja case studies iz istorije našeg bibliotekarstva. Tako da u tri dela, u jednom visokoteorijskom delu koji postavlja temelje digitalnog bibliotekarstva, zatim u jednoj razredi, dakle nekoliko važnih projekata koji su ovdje ovaj određeni, koji pripadaju gospodinu Safranijeviću, i onda u jednom dakle, nizu, jednom čitavoj malo kaskadi slabog slučajeva koji su dakle, obeležili borbu za digitalizaciju, za digitalno bibliotekarstvo u trećem delu knjige. Pritom knjiga jako je debela, nije nepregledna, nego je jasna, izuzetno čitljiva i sad nešto što se jako dobro zove. Dakle, toliko je lepo objavljena da čestitam izdavačima. Dakle, to je zaista retko smo od nas da kada lepo otvori biblioteku, u toj biblioteci odmah sve bude na svom mjestu. Dakle, ja sam stari izdavač i objavio sam više knjiga nego što prosječan Srbin vidi u biblioteci i knjižari kad prolazi kroz nju, to je dakle, svaka čast. Odavno nisam vidio ovako profesionalno i dobro ovo uređeno na znači svakako. Kaže, već pomenuti Nalanda, kaže, jednom je Dekart, ovaj sišavši u meseru koji se nalazi na ispod ove njegove sobe, video kako jedan mesar čeriči ove vola i sad šta da radi filozof sa tim, i dosti se da uzme oko od vola, da mu ga preseku i da pogleda svet kroz oko tog vola. Oni među vama mogu da se sete naravno primjera koji su mislim od Šlovskog i Bahtina,
ovi išli kod Tolstoja, oni koji su kod vas čitali Domanovića, sjetite se, dakle, Domanovića. Dakle, to su dopuštene asocijacije, oni među vama koji hoće da budu brutalni, ja ću da ih podsjetim, dakle, na rane mitologije i rane mitove o biku bez koga ne bi bilo Evrope, ali nije to bio strano ko hoću da idem. Hoću da vam kažem ovo, taj je Dekart zamislio da se svet vidi kao sličica, što nije tačno. Znači, to naš mozak procesuira tako da vi vidite ovde stabilizovanu sliku, a sve vreme vidi sve pokret u toj slici i kad biste videli to što mozak zaista vidi, vidi biste to stalno kretanje. To kretanje je zapravo slika onoga što je saznanje našeg sveta koji vidi. E, tu vrstu kretanja i tu vrstu istorijskog pomeranja imamo u razvoju digitalizacije u 21. veku, ali tu vrstu kretanja imamo u ovoj knjizi koja prati sve što se dešava sa digitalnim svetom. Ta vrsta kretanja je istovremeno onaj način korespondencije čime se počeo moje mikrorazgovaranje, na svakoj tačnici u tom kretanju postoji neka vrsta digitalne oznake, neka vrsta korespondenta i kad to obradite, dobijete dobro rezultat. Pobredite potrebu za tim da Srbija uhvati korak sa samom sobom kakva je bila i sa svetom u kome treba da bude i kad vidite ovde kakav je to jedan važan prilog bio razumevanju jednog od boljih i vrednijih tendencije, boljih i vrednijih tendencija u razvoju savremenog čovečanstva, vi vidite zapravo šta to znači, šta je u ovih knjizi zabeleženo. Ovo je jedan spomenik razvoju bibliotekarstva, informatičkog bibliotekarstva i putu ka bibliotekama koji će jednog dana neminovno biti u nekom virtualnom obliku, tako da se samo konektujete na njega mišlju, željom, nekim neurolinkom i da vidite da smo mi u stvari hodajući biblioteke svojih prošlosti. Na tom putu ovo je prvorazredni događaj i najlepše zahvaljujem što ste nas poučili i hvala vam na ovoj lekciji. Hvala mi sve i sve ima pravo na završnu reč pre odnjeva. Hvala najlepše Mirko. Još jednom sam i dirnut i ganut i srećan što i od toga ću početi, što imam tu privilegiju u poslednjih više od 10 godina da svakodnevno i uživam i napajam svoju dušu i svoja saznanja na jednom velikom izvoru srpskog intelektualnog znanja, znanja i zvanja, a to je naš uvaženi govornik, profesor dr. Aleksandar Jerkov. Hvala vam na tome. I nešto što nisam stigao da vam kažem danas u našem prethodnom razgovoru, gledao sam vas jutros na TikToku. I sad to je malo i pošalica, malo i zbilja, jer znate ranije kad kažu gledao sam vas na televiziji, to je iz nekih prošlih vremena. Mi nismo u nikakvoj vezi na TikToku, ja mislim da vi nemate nalog na TikToku, tako da potpuno slučajno je algoritam meni dao upravo ono što sam želeo da vidim jutros, a ono što imam priliku, za razliku od većine ovde, osim srećnih koleginica na kraju sale, da slušam to svaki dan. Za sve vas ostale mogu vas uputiti na TikTok i na jednu divnu stranicu tamo. I to je jedna slika, to je jedna slika savremenog sveta kakav nije bio takav kada je pre 25 godina internet klub osnivan i kada sam ja započeo svoje korake u digitalizaciji ovde u univerzitetskoj biblioteci i jako sam uvek u svojim izlaganjima i želji da podelim neka saznanja sa kolegama to i namerno predimenzionirao i dovodio gotovo do granice apsurda. Mi danas živimo u jednom svetu kakav ja tada nisam mogao ni da zamislim. I kao ilustracija, reći ću vam, sećam se jednog od prvih ovde predavanja i možda neka od koleginica se seća kada sam pričao o nevidljivom tenku britanske armije i svi su se pitali kakve to veze ima sa bibliotekarstvom, ali eto, čak i ta neka prenaglašena metafora nije bila dovoljna očigledno da opiše ono u čemu mi živimo, a to je da ja svom direktoru, upravniku, inspiraciji i prijatelju, kaže me, gledao sam vas jutros na TikToku. Da je to neko pre 20 godina, kako kažem, je ovaj lud, kako TikTok, o čemu ti pričaš?
nije bilo ni Facebooka tada, nije bilo ničeg. Ali je bilo internet kluba. Bilo je internet kluba i to je još jedan dokaz da se stvari menjaju, da bi ostale iste i da priroda čoveka je ista i priroda Mirka Markovića je takva da on svoje zalaganje i svoje aktivnosti na kraju uvek pretoči u knjigu i hvala ti Mirko na tome što smo zajedno ovu jednu lepu knjigu napisali, objavili i što ćemo imati prilike da promovišemo detaljno 20. februara. 20. februar, 12 sati, Biblioteka grada Beograda, Rimska knjiga, cela edicija, da ne budemo samo. I to će biti jedna prilika lepa da razgovaramo detaljno, ja sad zaista ne bih zamarao sve prisutne nekim dugačkim eksplikacijama toga o čemu je knjiga i mislim da ne bih mogao ni blizu da priđem tome šta je uvaženi profesor Jerkov rekao na tu temu, ali da bih vas nagnao da dođete, da bih vas inspirisao da dođete, reći ću vam samo jednu stvar. Ovoj knjizi, kao i svim ostalim mojim delima i mojim aktivnostima i mojim zalaganjima, veliki doprinos dala je žena koja je ovde sa nama u prvom redu, profesor dr. Aleksandra Vraneš, tako da je to, ja mislim, sa svim dovoljna reklama da svi dođete i da kažete, idem na promociju knjige tamo nekog autora koji je doktorka dete Aleksandre Vraneš i Filološkog fakulteta u Beogradu. Mnogo sam stara, sad ste mi potvrdili. Hvala vam. Hvala. I sad, naravno, meni su rekli zbog marketinga da za kraj moraš da imaš nešto atraktivno. Neki spot, neku pevačicu, nešto neku dobru ribu i to. Našao sam šta ću. A da to najavi budućnost. Sad, kako smo to uradili, pa... Miljana je ovde. Internet klub 25 godina akredituje seminare. I akredituje je za tih 25 godina 31 seminar. To niko nema. I onda smo mi rešili da na kraju ovoga uradimo nešto što je u stvari ovo bibliotekarstvo, ne znam bibliotekarstva i interneta. A koliko smo dotle išli, zašto je ova knjiga bitna? To je za tu vezu jako bitno. I te ovde piše nešto malo. Kaže, knjige iz edicije Biblioteka Futura, internet kluba Njig i Pedagoškog fakulteta Sombor štampane su sam serifnim tipografskim pismom humanističkog tipa Orto Rnic, autorke Ane Prodanović. Ako radite knjige za digitalizaciju, morate raditi sa onim što je budućnost. Ja se zagledam kad idem Times New Roman, jer tako, truka u to lepo, nakon še, serifno. Ja sam ostavljen, ja ne, a ovo se vidi. I onda je to malo zamereno, možda koristiš i jedan font manje, da manje papira, jer knjige košte. Naravno, knjige košte, ali i znanje košte, i zbog toga, u čemu je značaj ovoga pre poziva na druženje koje je tamo iza, pre druženje iza, a sad pastimo, povlašćen. Članice mreže biblioteke našeg okruženja, neka dođu posle da dobiju svoje knjige i poklone. Ovi drugi, dobrodošli. Naravno, sad se mi pitate koja je ta atraktivna gospođa koja reklamira i koja u minut i pol kaže šta internet klub radi i šta je jako važno i zašto biblioteke u internet klubu. Sistem biblioteka u Srbiji uspostavljen je dosta davno i izuzetno dobro funkcioniše. Prvim zakonom o bibliotekama iz 1960. godine uspostavljen je sistem biblioteka u Srbiji, odnosno matične funkcije preko kojih se uspostavlja taj sistem. Od tada do danas sistem se samo nadograđuje i uspostavlja, tako da je sada dostigao jedan nivo da je moguće povezivanje i sa drugim segmentima, sa drugim podsistemima, manjim sistemima, udruženjima. Dakle, taj sistem je dostigao jedan nivo razvoja kada ima mogućnost da se otvara prema drugim organizacijama i da sarađuje s njima, bilo na formalnom, bilo na neformalnom nivou. Kada govorimo o sistemu i mreži biblioteka u Republici Srbiji, sa sigurnošću možemo da tvrdimo da je to jedini tako uređen i ozbiljan sistem u poređenju sa drugim segmentima i drugim oblastima poslovanja u Srbiji, a posebno sa drugim segmentima kulture. Zahvaljujući takvoj razvijenosti sistema i tom nivou, moguće je otvarati se prema drugim udruženjima, bilo formalnim, bilo neformalnim,
kao što je, na primjer, internet klub u Ljigu, koji je organizovao biblioteke našeg okruženja, osnovao pre 25 godina. 55 minuta i 30 sekundi, znači nismo išli sad. Ja vas pozivam da se poslužite i da se družimo ovde, imamo još 45 minuta za osnovu. Za knjige sam odlačio.